Ali super, kako drago mi je da ipak može da se promeni. Znaš, sve što ljudi... Ona je mnogo poradila na sebi. Ja vidim nešto što smo nas dve pričale, bila je upala u jedan tunel i prošla sesija i rekla I'm good, finally, samo je to izgovorila. Tačno vidiš, stavile bisere. Divno. Ćao Mirjana, kako si danas? Jao, zdravo. Pa evo, sad sam sjajna u stvari. Kad smo sve to malo ispričale, nekako je bio jako užurban dan i kao i obično što nam se dešava, ne onako kako smo planirali, iako ja često volim da kažem da mi čar ovog posla kojim se bavim je baš to što sam vlasnik svog vremena. Ima onih dana kada baš nismo, tako da sam sada u stvari onako nekako baš dobro. E pa drago mi je, to je business as usual, te promene su nam uvek sigurne, tako da to što mi planiramo je jedno, ali dobrodošla u podcast Kako si na poslu sa Anom i Vesnom. Mnogo mi je drago da si danas ovde i da možemo da pričamo o onome što ti radiš i da pričamo malo o liderima i coachingu. Ovo je mesto gde razgovaramo o tome kako da budemo dobro, dok dobro radimo svoj posao, jer smatramo da je to preduslov i mislim da ćeš ti moći da mnogo toga korisnog ispričaš na ovu temu. Ja ću za početak da te predstavim. Naš današnji gost je Mirjana Gomilanović. Ona je profesionalni sertifikovani coach u oblasti razvoja lidera i organizacionog rasta, autor knjiga Svetionik u meni i Dečak u odelu direktora, izvršni direktor agencije One to Grow Leadership Coaching i autor jedinstvenog programa za razvoj lidera Čemu nas uči Leonardo, baziran na 7 principa Leonarda da Vincija. Registrovani je mentor coach pri Svetskoj federaciji coacheva i bivši potpredsednik i direktor programa u srpskom ogranku Svetske federacije coacheva. U svom radu koristi lična iskustva koja je stekla radeći više od 10 godina na pozicijama direktora prodaje i marketinga u domaćim i međunarodnim kompanijama, gde je pored komercijalnih obavljala i funkcije trenera, mentora i coacha. Karijera je dosta okrenuta razvoju ljudi i radu sa liderima. Hoćeš za početak da nam ispričaš, pošto ovako smo imali neki overview, to je pregled tvoje karijere, šta je ono na čemu radiš trenutno i da li više radiš sa ljudima u zemlji ili u inostranstvu? Da, kako je zanimljivo, evo dok sam te slušala, sam negde shvatila da je ova godina, 23. tačno prekretnica između moje dve karijere. 12 godina sam provela kao član raznih korporacija, evo već 12 godina sam sad ovo što sam danas i da, jeste interesantno i nekako se uvek preplitalo taj rad sa ljudima i rad u tehnici, jer po tom nekom formalnom obrazovanju, to je neki magistar elektrotehnike, zato i jesam radila u tim nekim telko i IT korporacijama. Trenutno i poslednjih godina, u stvari, ajde baš da ne bude trenutno, recimo poslednjih nekih 5-6 godina zaista sam se okrenula tom radu uglavnom sa liderskim timovima i sa, ja volim kad kažem lider, ja obično mislim na ono što ja definišem kao šampioni, zapravo ljudi koji su dobri u tome što rade i svesni svog uticaja. Nekako meni je taj uticaj na okruženje, na najbliže saradnike, na njihova okruženja i na kraju krajeva ta ekologija koja je meni negde jako važna, na okruženje kao takvo. Mislim da je nekako u poslednje vreme jako važno da osvešćujemo lidere na tu temu, a mislim da je kroz timski rad, kroz coaching, kroz treninge, kroz razne radionice i facilitacije, rad na organizacionoj kulturi, na osvešćivanju sistema i sistema vrednosti u samim kompanijama negde jako važna, a sve to što radim u stvari polazi baš od ovoga i kako si ti mene pitala kako si od pojedinca. Zapravo ta neka kombinacija i osnaživanje pojedinaca da budu dobro i dobri sebi da bi mogli da budu dobri drugima. Tako da nekako to je isprepletano individualni rad, timski coaching, edukacije, a sve u svrhu nekako osvešćivanja i razvoja ne toliko liderskih veština, naravno to dođe negde na kraju, ali pre svega liderskog načina razmišljanja i svesti tog uticaja koji može da skrene i na jednu i na drugu stranu, pa bih ja baš voljela da bude pozitivna. Da, baš mi se sviđa što pričaš o uticaju i to o načinu na koji mi činimo da se drugi ljudi osjećaju, to je posebno lideri koji su na tim pozicijama čine da se drugi ljudi osjećaju i kako ih motivišu i rade. Reci mi, šta su najčešći problemi koje primećuješ u radu sa liderima?
Da, pa evo sad, setih se da ti nisam odgovorila na jedan deo prethodnog pitanja, jako se dobro nadovezuju stvari i na ovo što si mi rekla. Zapravo pitala si me da li radim ovde više ili u inostranstvu. Ja moram da priznam da je cela pandemija i korona i tako dalje na mene nije uticala negativno, zapravo nekako otvorio se svet. I taj online rad i ta mogućnost da zapravo ja iz Beograda, iz Srbije imam priliku da radim sa ljudima iz nekih najrazličitijih industrija pa do samih Ujedinjenih nacija, UNHCR i Svetske banke, zapravo su mi otvorili oči koliko su te najčešće teme i te stvari o kojima pričam i na kojima radim sa mojim klijentima zapravo sa jedne strane vrlo globalne, znači ono što se kaže svuda isti problemi, svuda iste teme, a zapravo da ima nekih različitosti, da ima nekih specifika na našoj geografiji, pa sad opet da li su to stranci ili domaći lideri, jer ja kao što sam rekla uglavnom radim sa tim nekim top managementom, naravno da tu ima i srednjeg menadžmenta i sad u zavisnosti od nivoa i od veličine tima i vrste poslovanja kojima se bavite, teme se razlikuju, ali univerzalna je zapravo ta jedna ključna tema, taj lider kad je sam sa sobom. I to samoprihvatanje i to opraštanje sebi što nismo savršeni, work-life balance, ali ne nužno samo kod žena lidera. I ja mislim da je to negde jako važno takođe da napomenemo da nekako taj work-life balance, ja kažem prvo taj balans kao reč nije najsrećniji izabran, jer to je bezuspešni pokušaj da u balansu držimo tasove na vagi koji ne mogu da budu izbalansirani. Dakle, onda je tu bolje da pričamo o toj nekoj integraciji privatnog i poslovnog, pogotovo sada kada radimo u online svetu i sa svim ovim digitalizacijama. Mislim da je negde ta autentičnost kod lidera, ta ranjivost kod lidera, ta hrabrost da budemo ranjivi, nekako su nam malo svetski lideri odmakli u tim pričama i njihove teme često dolaze odatle kao svest da je to okej, svest da je u redu biti čovek iako sam lider i ti zaista njihove iskrene želje da budu dobri sebi, da nauče postavljaju granice, da budu asertivni, da pokažu empatiju, da bi bili dobri drugima. I to su recimo teme sa kojima se često srećem sa inostranim liderima. Kod nas je to nekako mnogo češće smo još uvek na tom delu kompetencija, kako da. Koja vrsta komunikacije, donošenje odluka, delegiranje, prioritizacija i nekako onda kada radim sa našim domaćim liderima mnogo češće krećemo od toga a šta je u stvari lider. I imala sam jednu klijenta kako kada smo pričali, kada sam ga je pitala pa dobro koliko vremena provodi u razgovoru sa svojim ljudima, da razume ko su ti ljudi koje on vodi u nekim strateškim temama i tako dalje, on mi je odgovorio da, može to samo da posao ne trpi. I onda sam ga je pitala, dobro, a ako ste vi generalni direktor jedne kompanije, šta je onda posao? Dakle, mislim da kod nas još uvek se zapravo osvešćujemo šta je uloga lidera i gde iz nekog operativca pa nekog nižeg menadžera zapravo prelazimo u te neke liderske načine razmišljanja i da je zapravo sistem i briga o sistemu mnogo važnija uloga jednog lidera nego mikromanagement i donošenje nekih sitnih odluka, prepuštanje, davanje poverenja ljudima, osnaživanje ljudi bez straha da će nas zameniti. To su recimo česte teme. A jedna specifika, mi kod nas imamo dosta stranaca koji rade u našim odnosno u stranim kompanijama, ali ovde u Srbiji. I zapravo njihove teme su često sada uklapanje ta dva sveta. Jer tamo odakle dolaze su ta empatija i servant leadership i ne znam, taj neki autentičnost i ranjivost sasvim okej. I oni sa tim paketom dođu kod nas da je to još uvek viđeno kao slabost. I onda kako voditi ljude koji očekuju čvrstu ruku na način gde ja verujem da treba da budem ko-kreator sa svojim ljudima, a da me
a da zadržim autoritet. Recimo, to često ume da bude te. Da, sviđa mi se sve ovo što pričaš i baš je i zanimljivo to poređenje i htela sam da se nadovežem. Da li misliš da razlog zašto su ljudi, da kažem, na tim visokim pozicijama i dalje u operativi nedovoljno obraćaju pažnju na to kako se ko osjeća i na koji način šire svoj uticaj i razgovaraju sa ljudima, zbog toga što ti počneš tako što učiš i radiš operativne stvari, pa onda polako napreduješ i onda se desi switch u realnosti, to jest u poziciji i u funkciji se desi ta promena da više neko nije menadžer i operativac, već sad je postao direktor i na više pozicije, ali u realnosti on i dalje na toj poziciji nižoj, ili je tu više do toga da ne smeju da pokažu osjećanja, da mora da radim šta se od mene očekuje, a ne ono što je u skladu sa mnom i kako se ja osjećam. Da, pa divno kako si to razložila, u stvari ja bih rekla da je i, da zapravo nije ili, jer nekako mi smo bića navika, a pogotovo ako nešto što smo navikli da radimo daje rezultate, onda nam je jako teško da pustimo neki stari način, a stari je bio kad sam bila operativac, i da prihvatim nešto novo što ne znam da li ću umeti i nisam sigurna da li će da radi. I nekako ja se sećam, pogotovo u IT kompanijama, često mi se dešava da prvo postanu tim lidovi, pa onda krenu dalje, ali čak i na tim lead pozicijama koje su zapravo, izrasla sam iz tima i sad sam počela da vodim tim u kome sam. Znači, taj imperativ da moram i dalje da budem najbolji programer, najbolji developer, najbolji šta god, jer to je jedini autoritet koji moji ljudi poznaju. I recimo u tim tehničkim profesijama ili kompanijama ili timovima, to je dodatno, znači taj strah da me neće ceniti zato što više nisam najbolji programer, nego sam sad samo team lead, jeli? Tako da to ume da bude, recimo, jedno opterećenje. Druga stvar je to, sad možemo na to da se vadimo, ali zapravo to dolazi iz našeg podneblja gde dečaci ne plaču, gde ako nisi glasan ne čuju te, gde ako pokažeš emocije onda si slabić. Ja imam klijenata koji kada pričamo o empatiji, tako, znači sad oni su svesni da to ima smisla i čak im je i prirodno da nekako da budu ljudi pa onda lideri. Zapravo često umem da čujem rečenicu iskoristit će. Ako ja njima pokažem empatiju, ako ja pokažem da ih razumem i da dam podršku, oni će to da iskoriste. I sad ne pričam samo što bi se reklo našim preduzetnicima ili našim domaćim kompanijama, tu pričamo svim vrstama poslovanja, jer zapravo koja god da ste vi kompanija, tu ipak rade neki ljudi. I mislim da je glavna stvar zapravo to osvešćivanje da bismo pokazali empatiju i da bismo bili ranjivi, moramo da budemo mnogo hrabri. I znate, da se vi nekome izvinite, da vi nekome priznate da ste napravili grešku, da vi kažete da odluka koju ste doneli nije u redu, ajde ljudi da sednemo, ili da kažete ja sa ovim nemam iskustva, ajde svi zajedno da to rešimo. Mnogo velika hrabrost je za to potrebna. Imala sam jednog klijenta koji je napredovao tako uzbrdo i on je stalno sebe video kao kapitena svog tima. I stalno je pričao da on želi da bude kapitan. On je inače košarkaš i nekako su mu te metafore uvek bile zgodne. Dok ja njega nisam pitala, ajmo polako da vidimo u kom ste vi timu kapitan. I zapravo kad je on shvatio da je on u timu svojih pirova može da bude taj kapitan, sad ja se izvinjavam, mislim da je back 2 ili back 4, neki back, znači neki šuter, znači u tom timu on može da bude igrač, ali da on mora da bude trener svom timu i da mora neke stvari da pusti, da je to jedini način da razvije ljude. I taj rad sa ljudima, to mentorstvo, to nesebično deljenje je opet deo te hrabrosti da vi podelite svoje iskustvo i svoje znanje da bi neki drugi ljudi mogli da vas zamene. Ima dosta lidera koje ta zamenjivost i smenjivost takođe plaši.
To mi je poznato. A reci mi, na koji način, pošto postoje ta uverenja i dalje su tu da ako pokažemo svoju ranjivost, ako kažemo da nešto ne znamo ili da tražimo pomoć ili da smo pogrešili, da će da nas drugi ljudi posmatraju, da ćemo već da izgubimo deo našeg autoriteta, i na koji način onda na koji način ti konkretno radiš sa liderima i na koji način ti se baviš emocionalnom inteligencijom, uopšte ih učiš da se otvore ako je to uverenje koje vlada da to neće biti dobro po njih. Da, pa eto sad si rekla, što bi se rekla, dve ključne reči, emocionalna inteligencija, odnosno pojma, emocionalna inteligencija i uverenja. Ja mislim da je, bez obzira da li je timski ili individualni rad u pitanju, da najveći procenat vremena rada sa ne nužno liderima, šampionima, kako god da ih zovemo, je zapravo rad na uverenjima. Mi toliko lepo slažemo i gradimo te neke naše apsolutne istine sa kojima tako hodamo i često ih vučemo kroz život da nam više uopšte nisu potrebne, koje su nas štitile nekada davno kada je trebalo. Tako da taj rad na uverenjima je zapravo neki često početak procesa da ljudi shvate da to što mi je učiteljica govorila, nemoj ti tu da se praviš pametan i nemoj ti mnogo da ti mene pitaš ovde, ovde sam ja da postavljam pitanja. Taj čovek ako treba da bude inovativni lider jednog start-upa, Bože, 3 puta sam već udarila, moram da smirim ruke, ako treba da bude inovativni lider jednog start-upa, teško da će on iz sebe da će sam moći da preskoči tu barijeru, nemoj tu da se praviš pametan i nemoj ti meni nešto da izmišljaš. Tako da često su ta uverenja zapravo i ključni razlog, odnosno onaj okidač zbog čega se često počinje. Jer da malo bolje upravljam vremenom, da malo bolje komuniciram, da malo ima bolje strateško razmišljanje, da malo bolje, delegiram, zapravo se uvek dođe do nekog uverenja. A kada pronađemo to i kada tako lepo otkrijemo koja je to rečenica babe, tetke, učiteljice, oca koja nam tako sme se, ne sme se, mora se, onda zapravo tu na scenu dolazi ta emocionalna inteligencija gde jednostavno nije empatija jedini element emocionalne inteligencije, često se na to pomisli. Ja kažem, moramo da krenemo od toga, kao što sam rekla, da prihvatim sebe takvu kakva sam i da sam sebi okej, da oprostim sebi što su mi roditelji siromašni, da oprostim sebi što sam donela loše odluke, da oprostim sebi što sam imala narandžastu kosu i minival u srednjoj školi. Jer tek tada mogu zapravo da, i to je jedna od važnih stvari koju ja često kažem mojim klijentima, ajde nekad zapitajte sebe šta se tačno ovde dešava i šta je najgore što će se desiti ako odlučim, ne odlučim, uradim, ne uradim. Ja imam dosta klijenata koji na sesiju dođu besni ili ljuti, a kad počnemo da pričamo zapravo oni dođu do toga da su poniženi, iznevereni, uplašeni. Nažalost, mi nismo, sad opet pričamo o našem podneblju, mi nismo mnogo vaspitavani da znamo kako smo. Kako si dobro, kako si pa i nisam nešto. Dobro, loše. A zapravo ima mnogo tih nijansi i tih pozitivnih, kako se zovu, i negativnih. Znači mi možemo na mnogo nivoa da budemo dobro ili ne dobro, dobro ili loše. I ako tačno znam kako sam, onda mogu da razumem šta je to tačno što se desilo i šta je tu pod mojom kontrolom i od čega da krenem da izvlačim sebe ako mi se ne sviđa. Jer ako sam samo besna i ako samo vičem na te moje ljude ili ako dam feedback, ništa to ne valja, mora biti da je to došlo negde baš iznutra. I da ima neko uverenje ili da ima neka emocija koju ja možda ne znam. Nisam je prepoznala, samo sam ljuta na ovu osobu, a zapravo uplašila me odluka koju je osoba donela, jer ja sad moram da se peglam pred mojim šefom i da objasnim zašto je ovaj moj to uradio. Nekada se osjećam osramoćeno na sastanku, a onda to uradi neko od kolega, onda ja odem pa na moje ljude prebacim sve to svoje. Tako da, kada osvestimo da pitamo sebe dovoljno često kako sam na poslu, i kada razumem odakle to dolazi, onda mogu da vidim šta ću sa tim.
često ljudi brinu, znači ima onaj tip ljudi koji baš voli da brine o svemu i svačemu. Na neko istraživanje sam naišla koje kaže da 94% naših briga su apsolutno nepotrebne. Ili se nikad ne dese, ili apsolutno nemamo uticaj na to. I sad zamislite ako ste vi sebe 94% svog vremena držite u nekakvim brigama sa kojima ne možete ništa. Naravno da se to preliva onda na okruženje i na vaše ljude. Tako da to pitanje kako sam stvarno i odakle to dolazi su jako važni. Ako pričamo o emocionalnoj inteligenciji, onda pričamo i kontroli impulsa. Onda pričamo o rezilijentnosti, onda pričamo o optimizmu, onda pričamo o sagledavanju realnosti, o tome da li je moja realnost jedina realnost. Da li je baš ovo stvarno onako kako ga ja vidim. Ili je moje tumačenje. Tako je. Mislim, zanimljivo baš, jer ovo što ja čujem iz svih tvojih primjera je da ljudi ne znaju da protumače svoje emocije i da reaguju impulsivno, imamo stimulus i reakciju, nemamo taj prostor između gde se pitamo zašto se osjećamo tako kako se osjećamo, pa da onda eventualno promenimo kako reagujemo. Na koji način i šta su neki benefiti ili šta su neki možda negativne strane, ako posebno malo pre si spomenula muškarce koji drže sve i koji su naviknuti, oni moraju da uvek budu dobro i oni ne smiju da plaču i oni moraju da uvek budu hrabri i snažni. Mislim, dosta smo i u ovim emisijama ovde pričali o ženama, ali mislim da je baš značajno da pričamo malo o muškarcima na liderskim pozicijama, jer oni nose taj teret da moraju da budu stena i da uvek budu dobro, a nisu. Šta su neki benefiti ako se dobro, mislim sad ti biraj iz koje ćeš strane da mi pričaš ili da objasniš koje je benefit i zašto je dobro da osvestiš svoje emocije i da budeš ranjiv i da se prikažeš takav kakav jesi ili koje su posledice ako to ne radimo i šta se dešava s onim ljudima koji to u sebi samo talože i skupe, jer te osjećanja ne idu nigde, oni su u nama, pa nam onda, jel te, posle stvaraju neke bolesti ili... Jeste, sad naravno, ja se nadam da lekari, ako ima među tvojim, našim gledalcima, neće da mi zamere što ću dati jednu metaforu koja apsolutno nije tačna i ne postoji, to ja kažem, to je kao trombu u nervnom sistemu, naravno da to ne postoji, ali te nakupljene emocije koje su se taložile, kao i strahovi, mislim, mi imamo samo 2 straha sa kojima smo stvarno rođeni, gubitak čvrste podloge, iznenadni jaki zvuci, znači sve ostalo smo mi polako skupljali i taložili kroz život, isto tako emocije. Mi nismo vaspitani da pitamo svoju decu kako su. Ja se sećam, moj sin imao 3 godine kad sam ga pitala šta si mi ili tužan, on kaže nisam tužan nego sam ljut. Dakle, većina odraslih mojih klijenata ne zna da mi napravi razliku između tužan i ljut, a kamoli besan i tako dalje. Nekako ću probati na oba dela pitanja da odgovorim sa istog mesta, jer zapravo, a počet ću toga kako to u stvari možemo da radimo, jer mi nekako imamo neke 3 inteligencije. Najveći broj, neću reći sad samo lidera, pa ljudi pomisle na političare i generalne direktore, svako od nas je lider u tome što radi, mislim, to je jako važno da razumemo. Znači, većina odraslih ljudi, pogotovo u poslovnom okruženju, nekako koristi najčešće tu jednu inteligenciju koja dolazi od mozga. Dakle, razmišljaju na temu, analiziraju, skupljaju informacije, skupljaju činjenice i onda na osnovu nekog racija donose neke odluke. Međutim, mi imamo još 2 inteligencije. Dakle, imamo jednu inteligenciju koja je onako naš kor, one naše vrednosti i uverenja, i principi, i stavovi, i ko sam ja stvarno. Dakle, ono u šta ja verujem kao osoba, šta god bilo stvarno istina, šta god bila moja projekcija istine. I imamo 3. inteligenciju koja dolazi odavde. Dakle, to je naša intuicija i tu su ta naša, kako se mi trenutno osjećamo na neku temu. I najčešće dolazi iz jedne i najčešće iz ove inteligencije kada smo u poslovnom okruženju. Da bismo bili dobro, da bismo bili celi, balansirani, zdravi kao osobe, jako je važno da umemo da uposlimo sve 3. U nekim situacijama će ova intuicija doneti, jer po nekim izlaznim intervjuima, što se kaže sa velikim liderima svetskim, kad su ih pitali za čim najviše žalite, mnogo njih je rekao žalim što sam mnogo više slušao finansijaše, pravnike, advokate, eksperte i tako dalje nego svoju intuiciju. Dakle, naše telo zna. Naše telo zna šta je dobro za nas, šta nije dobro za nas, koliko smo spremni da ga čujemo i da ga uporedimo sa ostatkom.
koliko smo povezani sa sobom, koliko radimo ono što se kaže protiv sebe. Dakle, da li izdajem svoja uverenja i vrednosti redovno kada kažem da, šefe? Da li pristajem na stvari na koje ne moram da pristanem iz nekog straha, jer je neki drugi deo mene bio glasniji? Da li se previše prilagođavam okruženju? Ima ona jedna divna slika mandarina oljuštena i umesto jedne one kriškice mandarine stoji čen belog luka. I kaže, to što se uklapate ne znači da pripadate. Dakle, koliko čujemo da nam telo javlja, nekad žigne ovde, nekad krene malo štitna žlezda, nekad malo krene pritisak, nekad krene alopecija. Naše telo uvek javi da nešto ne valja, jer telo tačno oseti. Sad pitanje je da li je baš ovaj projekat toliko važan da ću da odem kod lekara za 3 meseca kad se sve završi, a telo će onda da krene da šalje sve jače i jače poruke. Nažalost, neki moji klijenti mi se jave kad izađu sa intenzivne nege, da mi kažu sad znam o čemu si nam pričao. Dakle, to držanje u sebi, to moram da budem savršena, da nosim tu masku, da ne verujem nikom živom, da se pretvaram, da ne pokazujem, da nemam, a zapravo zato što nemam hrabrosti da kažem ljudi, ja ovo ne umem, ljudi, ovo ne valja. Ili da kažem, ne znam, meni se ovde ne dopada. Šta možemo da promenimo? Ili ja se ne slažem sa predlogom. Evo kako ja to vidim. Ili ne mogu da ostanem danas duže na poslu, dete mi slavi prvi rođendan. Znate koliko mojih klijenata ne bude na prvim utakmicama, sad pričamo o muškarcima, na prvim utakmicama, na prvim rođendanima i onda kupe nešto skupo kad se vrate sa puta i kažu, ali moje dete zna da ga ja volim. Ja kažem, vaše dete trenutno zna da je posao važniji od njega. Dakle, zato sam pomenula te 3 inteligencije, znači jedini način da ostanemo celi, a kad kažem celi, jako je važno da budemo svesni da je ovo telo jedina kutija u kojoj mi možemo da živimo. Mi smo duše koje su spakovane u neka tela. Dakle, ako ne vodimo računa o tim telima, duša neće imati gde da živi, mi nemamo gde da živimo, a telo je lakmus papir, znači telo sve upija, sve prima i sve javlja. Da li mu pomognemo da ostane celo, jer ga maltretiramo ovim drugim neusklađenostima, ili ne uradimo ništa po tom pitanju. Tako da, kada pričamo o liderstvu, kažem, obično pomislimo na to vođenje tima, vođenje biznisa, vođenje projekta, vođenje ne znam čega. Kažem, pa liderstvo je pre svega vođenje sebe. Dakle, da uskladimo sebe sa onim ko smo i što smo i u šta verujemo i da spavamo dovoljno i da jedemo redovno i zdravo i da se krećemo i da kažemo izvini i da kažemo ja to ne umem i tako dalje. Sviđa mi se ova metafora da je telo lakmus papir i tu bih samo dodala da ume da šalje u početku vrlo suptilne poruke. Što bolje sebe poznajemo, to ćemo da bolje ih primetimo, a ako se time ne bavimo, onda će da nam pošalje poruku kada je prekasno ili kada već nas uhvati neka ozbiljnija bolest ili neko ozbiljnije stanje koje treba da rešavamo. Tako da tu je opet važnost emocionalne inteligencije, da smo u dosluhu i da stalno čujemo svoje telo i svoje osjećanje. Tako je, dakle, telo uvek javi, to je ono, kad ja umem da prepoznam, ja stalno ponavljam to, ali nekako to je nekako, ja mislim to, šta mi je sada, šta mi je stvarno? Ne ono šta se sad ovde, nego šta mi je stvarno? To je pitanje koje, ako umemo da čujemo, onda ćemo se potruditi da nađemo odgovor. I reci mi, ovo sve što si do sada ispričala mi se super nadovezuje na sledeće pitanje, a to je činjenica je da u korporacije imaju svoje, mislim, korporacije i kompanije imaju svoje kulture, imaju neka svoja pravila, svoj način rada. U kojoj meri neko može i treba da se prilagodi, a da ne izgubi tu svoju autentičnost i to svoje biće koje jeste? Sada, kad treba da znamo da kao ovo mi je previše, a opet do neke mere moram i da se prilagođavam. Kakva su tu iskustva? Pa da baš ne bude ovaj drastičan primjer kao sa ovom mandarinom i belim lukom, ali zapravo
mi smo svi hodajući paket emocija i hodajući paket nekih svojih ličnih vrednosti, nazora, uverenja i šta god, vaspitanja, mislim, sve što vučemo sa sobom. I svako od nas kad uđe bilo gde, donese te koferčiće i spusti pored svog radnog stola i to je naš paket. Dakle, mi da ostavimo deo sebe kod kuće, a deo sebe da donesemo na posao, to prosto ne ide. I zato često pričamo o tim korporativnim kulturama. Zapravo ta korporativna kultura je najveći zajednički delilac svih vrednosti koje se nalaze u kompaniji. Dakle, naravno da mi, ako smo, ne znam, startup, hoćemo da budemo inovativni, ako smo banka, hoćemo da budemo stabilni, a ako smo, ne znam, nešto, hoćemo da budemo efikasni. Ali uvek tu ima šta mi mislimo kad kažemo efikasni, održivi i tako dalje, koje su vrednosti kompanije. Tako da ta korporativna kultura je u stvari skup ponašanja koji oslikavaju u šta mi kao kompanija verujemo. Kako se ponašamo ka spoljnom svetu i šta mi međusobno komuniciramo. Idealno je da u procesu zapošljavanja mi regrutujemo ljude koji se uklapaju u našu kulturu, koji veruju u stvari u koje mi verujemo. Dakle, da li je to samo inicijativa, da li je to ovo, znači u šta mi verujemo, tačnost, efikasnost, preciznost, sigurnost. Jer ako zaposlimo samo eksperta koji ima malo drugačiji set vrednosti, bit će teško ekspertu, bit će onaj beli luk, a bit će teško i nama. Jer sad mi treba da nešto što sam ja, odnosno što je ta osoba, menjamo zarad ekspertize koju ta osoba donosi. Ako je to ekspertska pozicija, ono što se kaže individual contributor, znači čovek može da radi sam, koji nema mnogo, neće mnogo da utiče, onda je to okej. I tom čoveku je okej, ne mora previše se prilagođava, ostaje tako autentičan, nudi svoju ekspertizu. Međutim, onog trenutka kada imamo tu interakciju, onda je pitanje, dobro, ako su rekruteri pogrešili i mene ovakvu autentičnu i potpuno drugačiju primili, mislim, ne pogrešili, možda je stvarno moralo da se popuni pozicija, ajde sad da ne budem, jer danas je jako teško naći ljude. Dakle, onda je pitanje kako ovo što sam ja danas ovde radi za mene. Dakle, da li je možda ovaj red u CV-u, ili ova plata koja plaća kredit, ili ova iskustva, ovi ljudi, ova znanja, ove prilike, ovi projekti koje ne bih mogla da dobijem na nekom drugom mestu, možda mi stvarno vrede i možda ću ja stvarno ovde uzeti ono što je meni potrebno i onda mi možda vredi da tu svoju autentičnost, to nije on-off, znači to nije 0-1, ali da kažem, ok, ne moram da se oblačim ovako ili ne moram da koristim ovaj rečnik ili ne moram da, ne znam, radim neke svoje, da budem toliko direktna u komunikaciji, ako mi vredi. Jer mi svi smo svesni da moja mama je ušla u jednu kancelariju i izašla iz iste posle 35 godina. Toga nema više. Dakle, svi smo mi svesni da se mi negde preklapamo u putovanjima sa raznim kompanijama i timovima i liderima i tako dalje. Dakle, neko određeno vreme ćemo se mi preklopiti. Da li je ovo vreme koje ja želim da provedem u ovoj kompaniji vredno meni za ono gde sam pošla? Ako jeste, vrlo verovatno uopšte ne moram da razmislim o tome da li ću da se prilagodim. Ali ako me kultura u koju sam upala direktno gađa u vrednosti, tipa ja sam naučena da je istina mnogo važna, a ovde svi nešto kriju i muljaju i klijente lažu i šta ja znam, sad se vraćamo na ono telo, jeli? Teško da ću ja, koliko god mi je vredno da se prilagodim i znam da mi je super red u CV-u, nisam sigurna koliko je zdravo da gutam, da ćutim, da vezujem konjak gde mi gazda kaže, jer to se direktno kosi sa mojim vrednostima. Dakle, ako se slažemo po pitanju vrednosti, a samo se razlikujemo po pitanju načina na kojih živimo, tu ćemo se prilagoditi ako mi vredi, ako želim. Ali ako se ne poklapamo na nivou vrednosti, jako je žuljevito. I onda moramo da počnemo da pratimo te suptilne signale. Ja često kažu pa moram. Ja kažem, ja kod odraslih ljudi ne verujem u reč moram. Dakle, to je samo svesna odluka da je nešto važnije od nečeg drugog. Dakle, na našu veliku sreću, retko ko se sreće sa pištoljem na slepočnici da mora. A ima ljudi koji ni u tim situacijama ne popuste. Dakle,
svaki put kad izgovorite moram, budite svesni da je neki deo vas rekao da je nešto važnije od nečeg drugog. Samo se opet malo uvucite unutra i pronađite ta dva dela, nek porazgovaraju. To je nekad teško priznati, da su nam sve izbori i da šta ne menjaš, biraš. Tako je. Hvala ti. Za kraj, hoću da te pitam da nam sumiraš, to je da izdvojiš 3 stvari koje misliš da ljudi koji su gledali ili slušali ovaj naš razgovor treba da zapamte. Da, pa eto, nekako kako smo počele smo, negde smo uveli tu autentičnost i ranjivost i ta briga o sebi. Nekako, ja bih strašno volila da ako smo pokrenule ljude da budu svesni da je briga o sebi, o svom fizičkom i mentalnom zdravlju prapočetak svega. Dakle, obratite pažnju na to koliko spavate, kako jedete, da li se fizički krećete, da li ste usklađeni sa svojim vrednostima, da li znate šta je vaša strast i da li živite u skladu sa njom. Znači, nekako onako odvojite malo vremena i zaista uskladite se sa sobom, vratite se sebi i budite verni sebi. To će vam dati te hrabrosti da budete vi u raznim okruženjima i u situacijama koje deluju izazovne i onda zapravo, onda ćete umeti sebi, sad je drugo, zapravo da postavite to pitanje kako sam stvarno, šta se ovde tačno dešava, šta me ovde tačno pogodilo ili obradovalo ili tako dalje. Znači šta se ovde stvarno dešava, odakle to dolazi i naravno kako sebi na najbolji način da pomognem. I mislim da je neka treća stvar, a zapravo to je da kada imate neke dileme, kada imate neke situacije kada ne znate šta biste, trebalo bi, a vi biste, a ne daju vam i tako dalje, sasvim je moguće da, kao i kod većine ljudi, nisu osnažene. Znači, samo da ovako stavite ruku na čelo i da pitate sebe šta ja mislim o ovome, šta ja znam o ovome i šta ja osjećam vezano za ovo. Neki će vam biti jako težak, ali budite uporni i uspostavite taj dijalog da razumete kako se osjećate po pitanju neke situacije, šta vi iznutra znate kada je ta situacija u pitanju i šta vi o tome mislite. Jer ako dobijete ta 3 odgovora, sasvim je moguće da će se javiti neka jasnoća i da ćete umeti da rešite situacije koje su delovale da ste nešto morali. Baš mi se sviđa, posebno ovo da pitamo i šta znamo i šta osjećamo, jer smo stvarno svi previše u glavi. Hvala ti mnogo na gostovanju i na svemu što si podelila. Hvala tebi na pozivu, meni je pre svega zadovoljstvo i čast, ali nekako kada si me pozvala, baš sam onako, pratimo se već neko vreme po mrežama, imali smo prilike da se upoznamo, jako me obradovao tvoj poziv i prilika da baš kod tebe ispričam neke stvari. Hvala ti mnogo. Hvala i tebi. Hvala i vama što nas gledate i slušate. Vidimo se za nedelju dana na istom mestu. Do tada, budite nam dobro. Mislim da je baš značajno sve što smo podelili. Jesmo odužile. Nismo. Ja ne znam kad smo počeli, sad je 2:30. Da, malo preko pola sata, ali smo okej.